što su krcati puni. Evo, ovaj razumem. Razumem, ali ovo ne razumem. Tri... Zašto mi je jasno? Mislim, ono ispod jorgana. Smo pričali? I sad, da, što ste pričali, znala si da će to... Nije to problem, bilo... Rako je Milanu sa se vidi. Mi smo pričali nešto što... To je nešto među nas gleda, ostane to. Da. Opšto životu i... Znam da si to, ali znaš kako će to... Kako to napraviti? Ja sam to znala, ali ja sam to gledala ovako. Ja znam da nemam ništa i onda sam zamišljala kao... Ne osjećam se nepretno zbog toga. E, to je bila greška jer je to napravilo totalni bum ovdje. Ja nisam znala da će to da bude tako, ali ajde. Ali ja i dalje ne vidim, ja sad kažem. Ograđujem se, razumeš, sve okej za tog dečka, za tog Andriju. Možda on ne postoji. Mogla si ti da uđeš ovdje da kažeš ja imam dečka, ovo ono... A što bi ja rekao? To je da... Ne, pa potpred... Alo, vidi, potpred postavlja. Ali... Ja ne znam čemu tolika osuda. Pazi, tebe je tvoj muž prevario. Molim lepo, on je tebe prevario ovdje, jel' tako? Ti si sad ušla. Faktički vi ste samo na tehnički ono muž i žena. Čemu osuda? Ne razumem čemu tolika osuda. Zašto? Zato što nakon imaš tog dečka. Kažeš da si sa njim tek počela. Znači to nije neka sad i da je on i da jeste. Da, znam, razumem, ali zato što ljudi jednostavno žele tu priču, žele da jednostavno da... Dobro, i to ja kapiram, razumeš? Lepo je što se vrti za sadog. Sve ja to znam. Sve se zavrtalo tu oko tebe, to je dobro. To je dobro za tebe. U kom smislu? U tom smislu. Smislu, ne znam ja što ti želiš, kako ti... E, pa nije dobro u mom prijatnom životu. E, to je druga stvar. E, to je već druga stvar. Sada, ako je... U tom smislu nije mi dobro. E, pa... Zato što to ja ni... Kapiram ja tebe sve ja znam. Ne mogu sada dokažem. Sve ja kapiram. A ne možete ni vi. E, to je faza. Niti ima dokaza... Sad je sve kako ko vidi i kako ko me veruje. Pa ne, ja vidim to, ja gledam to zaista realno. Ne, pa mislim... Opa, je tebe tvoj muž prevario? Ona ne mi govori, ti si oko bacila kao jastuk, kao ti se zaljubila. A kak ima veze kada ćeš baciti jastuk? E, upravo, a on je najglasniji osoba, Miki je najglasniji osoba koja govori kako ja zavodim sve po kući. Znaš zašto? Videla sam nekako se ti namešaš. Čekaj, hoćeš da ti kažem zašto? Zato što se priča vrti oko tebe i zato što si ti i favorit i zato što imaš... Pa on još više pravi priču. Okej, zato što on hoće da dokaže kako si ti nemoralna, kako si ti ovo i ono. Jer zarad, ne zarad tebe i zarad toga da bi on tebe izblatio i to, nego zbog njega, zbog sebe. On to radi jer on puca na nagrade. O tome se radi. Ja to razumijem, ali... Ista stvar kad on napada macu. On zna da maca kakav god je... Meni je svaka njegova reč pala u vodu. Kad on meni govori za to, on mi govori kao ja vodim kući, kao ti se nameštaš non stop. Znam šta ti pričaš, ima neke teorije. Čekaj, na kraju krajeva šta sad? Ti sa tvojim mužem ćeš se razvesti? Ma naravno, mene boli uvo. Nije ni to problem, mene boli uvo za to i što će bilo ko da kaže. A nije samo zato što ja imam tog dječka s koga sam zaljubljena i s kim želim da budem i ne želim da, ali jednostavno ja sam ta koja snosi posledice toga, te priče. Ja ne znam, ono što sam rekao da te razapremo na krst, Isuse, šta ne dozove. Ali ljudi to žele, kako ja to slatam. Ja znam da to, ja pa, ne moraš ti meni pričati to. Ali meni nije problem, ja mogu da se borimo da se tri četvro ljudi. Okej, nisi ti ni malo ni naivna, ni razumeš. Ali meni je samo ta jedna strana, a ova je meni kao nagovestila, kao ja sam kao priša devojka. Dobro, ne mora, mislim, znaš sve kako to ide. Samo mi nije osnovu, alo bre, napali, šta je bre? A zato što je to sad bitno, vidiš kako njega ne napali, napali je mene, zbog cijele ove priče. Pa ne, sad se lopta prebacila na tebe, to je tačno. Mi nije ostvari ovde, pa napali mene za jednu rečenicu, a... Ne, ja samo posmatram realno i razmišljam realno, sve znam šta, kako, sve... U principu mene treba da boli uvo. Jer ja sam, znaš, u principu. U principu. Meni je samo zbog Andrije, to je to, o drugome stvarno zabole. Mislim, za šta će ko da kaže i bilo šta. Normalno. Ali, Bera, ja sam takva osoba, meni je princip taj za prijateljstvo stoji tako da jednostavno ja... Ja ako se nosićem loše, ja razumem sve. Ja se nosićem loše zato što smatram da je to bilo zaista prijateljski i onda ja gledam kao, a svi ostali misle da je loše i ja sad, ono, svi su krenuli na mene, mene je to totalno, ono, puklo sada, ali... Jaka si ti, izdržat ćeš ti to sve, ništa to nije... Izdržat ću ja, ali ja jednostavno želim mene da...
E, mogu sad i gore stvari da me povezuju. Ma ne, alo bre. Mogu se i gore stvari nego, da me povezuju. Nego ali mi samo zbog njega i ne želim da njega prozivaju. Mogu zamisliti kad su ga pozvali za izjavu, pa da, znaš. Ja znam kako je meni bilo, neki, tako neke gluposti. Da. Ali ne, znam se se ne peca na to, ali... Ne mogu to utiče. Ne mogu i utičem, jer ja sam ovde predstavljena kao da ja zavodim celu kuću i kako, evo, mislim, milion... Čekaj, ti si sad... I samo odrešla sam... Pazi, tebi samo ovaj taj papir, ali vi tehnički niste više muž i žena, nisi... Da, ali sad nije problem on više, sad znam da nije problem, pa znam, ja kapiram da nije... Sad je problem Andrija. Sad je problem Andrija. A dobro, ti si se Andrijom... Mislim, ne, nego sad hoće da se dokaže kako si ti nemoralna. Sam ja nemoralna. Kako, priča, sve ja to znam. Ja, znači, tri meseca bit ću ja sad na tapeti. Koji sledeći? Sve ovo kockar. Hm? Kockar sve. Bože. Tu mi se sve nalazi.